Paradajz spada u najosetljivije kulture u bašti i zapravo paradajz treba potpuno suprotno uslovu u odnosu na ostale kulture koje uzgajamo u bašti. Vrlo je osetljiva kultura, zato ćemo u današnjoj epizodi da se bavimo svim onim uslovima koji su potrebni za uzgoj paradajza. Tako da vas u ovoj epizodi očekuje sadnja paradajza, ishrana, prevencija, nega, bolesti koji napadaju paradajz, orezivanje koje vas posebno zanima i na kraju ćemo se baviti i kako da uzmete seme od paradajza. Sada ću vas podsjetiti kada se seje paradajz. Paradajz se seje različito u zavisnosti od toga kojim klimatskim uslovima, odnosno klimatskoj zoni vi pripadate, ali srećom sada je izašao edukativni paket, imate onu brošuru od semena do ploda gde smo izbacili sve kalendare za sve klimatske zone i za čitavu sezonu. Pa vas podsjećam da se paradajz seje za primorje u januaru, za kontinent u februaru, a takođe u februaru seju i planine. Kada posejete paradajz, dobijete sadnice i sada ćemo pričati o tome kako ćete ga posaditi u bašti. Sada smo došli do sadnje paradajza u bašti. Paradajz se sadi u bašti u maju, a kada je u pitanju kontinent, takođe to vam sve stoji u kalendarima, dok već u martu, krajem marta, su primorci presadili paradajz u svojoj bašti. Tehnički paradajz se u ovom programu sadi u paru. Paru ga sadimo zato što putem korena odnosno povezivanjem putem korena i putem alelohemikalija koje ispušta koren, jača se imunitet paradajza i svi paradajzi koji su posađeni u paru mogu lakše da podnesu samu sezonu. Takođe, paradajz kod sadnje sadimo sa resursima, u pitanju je maslačak. Sada kada smo presadili paradajz sa resursima, odnosno maslačkom, mi dolazimo do njegove ishrane. Kada je u pitanju ishrana samog paradajza, ishrana se radi isključivo resursima koje imate oko sebe. Zapravo, paradajz hranimo tekućim biljnim đubrivima i sada ću vas podsjetiti kako se zapravo rade tekuće biljna đubriva. Dovoljno je da imate kilogram biljne mase, stavite u 10 litara vode, to treba da fermentiše nekih nedelju do 15 dana u zavisnosti od klimatskih uslova. Sada će vam fermentisati za 3 dana i to je spremno za upotrebu, jer možete da ga koristite 1:10 sa vodom za zalivanje svojih biljaka. Biljke se zalivaju u koren. Ali na početku 2 nedelje nakon presadnje počinje prva dohrana paradajza. Moram da vam kažem da je paradajz u toj fazi jako osetljiv i da mora da bude nešto jače razloženje 1:15. To nas dovodi do toga koja je prva ishrana paradajza. 2 nedelje nakon presadnje paradajz hranimo tekućim biljnim đubrivom na bazi azota i sada sam ovdje ispred graška, obrala sam grašak i prvi grašak koji oberete ide u tekuća biljna đubriva i time ćete hraniti svoj paradajz. Na taj način zatvarate krug resursa u svojoj bašti. 4 nedelje nakon presadnje vaš paradajz ćete hraniti tekućim biljnim đubrivom na bazi kalijuma. S razlogom sam pored blitve. Blitva je resurs za kalijum. Prema tome, blitve koje su vam procvetale stavite u tekuće biljno đubrivo, odnosno stavite u kantu gde ćete napraviti tekuće biljno đubrivo i zalivate svoj paradajz. Takođe ću vas podsjetiti da u ovoj fazi 4 nedelje nakon presadnje već ste skinuli rukolu, skinuli ste rotkvice, skinuli ste cvanać koji je procvetao. Sve su to resursi za kalijum koji su već trebali da budu u vašim kantama i od toga ste već trebali da napravite tekuća biljna đubriva da možete da zalijete u ovoj fazi svoj paradajz. 6 nedelja nakon presadnje vaš paradajz treba ambroziju. Zapravo sada se u toj fazi pojavljuje ambrozija. Ambrozija je resurs za azot i fosfor, zapravo ima onaj idealan odnos azot-fosfor 10:1 i to je u toj fazi kada već cvete i kada se već formiraju prvi plodovi neophodno vašem paradajzu. Ambrozija se nalazi svuda oko vas i ovo je jako dobra tačka da se mirite sa jednom divljom biljkom koju često zovete invazivnom. 8 nedelja nakon presadnje vašem paradajzu je potreban imunološki eliksir. Ja vas sad podsjećam da postoji epizoda koja se tako zove. Pogledat ćete tu recepturu i napravit ćete, zalićete svoj paradajz i vaš paradajz je sada spreman za sezonu. Ali sve ovo što sam sada navela za ishranu paradajza odnosi se na zemljane bašte. Ukoliko uzgajate u permamodelima kao što ja uzgajam, vama nije potrebna dohrana paradajza. Ako ste dobro uslojili svoje permamodele
stavili sve slojeve onako kako je potrebno, samo ćete zalivati permamodele čitavom svojom dužinom i čitavom svojom površinom i na taj način ćete hraniti paradajz. Zapravo, ukoliko uzgajate u permamodelima, vi rešavate jedan veliki problem, a to je ishrana biljaka, jer oni su direktni komposteri, na njima je spojena jedna vrlo važna biološka metoda kao što je organska ishrana i na taj način ste se rešili velikog posla. Kao što možete da vidite, moju baštu, zapravo stalno snimam baštu, možete da vidite da nemam komposter i da nigde nemam kante za tekuća biljna đubriva. Zapravo ja sam nekada imala i po 20 kanti za tekuća biljna đubriva, tako sam naučila sve o njihovoj upotrebi. Ali sada kada uzgajam u permamodelima nemam kompostere jer su oni direktni komposteri i nemam kante zato što su oni direktna organska ishrana. I na taj način uštedela sam vreme i svoju snagu. Sada smo došli do najvažnije tačke, odnosno onog što vas uglavnom zbunjuje. U pitanju je orezivanje paradajza. Paradajz je voće, orezuje se i vodi kroz sezonu. Cilj orezivanja jeste da što pre dođete do plodova, upravo zato što je najosetljivija kultura u bašti. Da biste znali kako da orežete paradajz, morate da znate da postoje determinantne, niske sorte ili grmovi i indeterminantne sorte koje su visoke, koje zaista orezujemo i vodimo kroz sezonu. S obzirom da vas to najviše zbunjuje, iako imamo predavanje na kome je to nekako šematski prikazano, ja ću vam sada pokazati u bašti kako ćete orezivati i jednu i drugu vrstu. Na osnovu vaših pitanja znam da je ovo jako zbunjujuće i sada ćemo preći u orezivanje nekoliko različitih situacija u bašti, ali prvo morate da naučite kako da prepoznate determinantnu i indeterminantnu sortu. Pa evo recimo ja se nalazim ispred tipičnih determinantnih sorti i sada ćete videti kako izgleda ova cvetna četkica koja se nalazi na samom vrhu koju možete da vidite u šemi na tom predavanju. Na tom predavanju imate šematski prikaz i sada možete da vidite kako zapravo u realnom stanju izgleda taj paradajz. To je ta cvetna četkica koja se nalazi na samom vrhu. Pa pogledajte, imate osjećaj da se rast paradajza završava upravo na tom mestu, na mestu cvetne četkice. Vidite kako to izgleda. Ali to je tačno. Zapravo ovaj paradajz će rasti sa strane. Vidite ovi zaperci sa strane. Evo još jedan ovde. To su zapravo njegove bočne grane. Njih neću skidati. I tu će se završavati rast paradajza. On će imati kao nekakve cvetne bokore i tu će imati plodove. Po pravilu, determinantne sorte su ranije sorte, ranije dospevaju za berbu i ranije završe svoju vegetaciju. A evo ovaj paradajz je tipičan primer indeterminantne sorte. To su visoke sorte, vidite kako on već pokazuje svoj visoki rast, ali nažalost u bašti nije sve tako tipično i zato ćemo da rešimo nekoliko različitih situacija. Skoro sam dobila puno video materijala od baštovanke koja jednostavno nije mogla da se snađe sa svojim paradajzima. Ja sam inače na malo većoj nadmorskoj visini, kod mene su paradajzi još uvek mali, dakle kasne u odnosu na kontinent, ali je to i najbolje prilike da vam pokažem kako ćete ih voditi od samog početka. U odnosu na skicu na samom predavanju, ovo je ta indeterminantna sorta, školski primer, gde možete da vidite jednu vodu, jedno glavno stablo koje vodi ovaj paradajz. Zatim, ovo je zaperak, a zaperak je kod pazušne jame samog lista. Evo ja ću ga odmah skloniti. Ovo je rodna grana, odnosno prvocvetna grana, pa rodna grana prva etaža, kao što možete da vidite. I ovaj paradajz nastavlja da raste na ovom mestu. Ovo je druga etaža plodova, ovo je već treća etaža plodova, dakle ovaj paradajz će da raste do neke 7. etaže kada ću raditi dekapitaciju. Kod indeterminantnih sorti skidamo zaperke upravo ovde, kod pazušnih jama. Kada se razviju prvi plodovi na ovoj cvetnoj držci, ja ću skinuti donje listove, skinuću prvo 3, pa ću onda skinuti još 3, jer ću na taj način smanjiti broj listova koji su završili svoju ulogu, jer paradajz je razvio plodove i obezbedit ću da sama biljka nastavlja da hrani ono što je zaista neophodno. Sada se vraćam na determinantnu sortu, odnosno nisku sortu, da vam pokažem kako ćete njih da orezujete. Zapravo njih i ne orezujete puno. Njima ćete samo da skinete prve donje zaperke, ove donje listove i ostavit ćete kompletan grm, jer ona će pustiti jako mnogo zaperaka sa strane. Vidite
da ove sorte zapravo vama pokazuju da su determinantne tako što ima mnogo više zaperaka iz stabla u odnosu na indeterminantnu sortu. Tamo ste kod jednog lista videli zaperak, pa onda ide etaža cvetne grane, pa ide ponovo jedna etaža listova, a ovde pogledajte, na svakom spratu imamo po nekoliko zaperaka i ti zaperci će biti nove grane, na taj način će se formirati žbun. Kada su u pitanju determinantne sorte, njima nisu potrebni neki veliki nosači, ali zapravo one znaju da budu jako rodne, jako teške, pa vam savjetujem da recimo postavite njih na mrežu za krastavce i na taj način ćete moći da kontrolišete tu količinu plodova. Ali bilo bi jako lepo da su paradajzi u bašti tako jasno definisani. Sada ćemo pokazati orezivanje nekoliko različitih situacija u bašti. Ovo je česta situacija kod vas i slikate mi upravo ovakve situacije. Šta da radite u situaciji kada imate ovako dve grane? Dakle, imate rodnu granu i onda vam se bukvalno razviju dva zaperka. Vi ćete ovde izabrati koji ćete zaperak da zadržite, jer ovo nije niska sorta, dakle ovo je visoka sorta. I evo ja ću da skinem ovaj zaperak i ja ću samo da kreiram da se paradajz dalje razvija na jednoj vodi. Dakle, ja sam mu sada kreirala vodu. Ukoliko znate kako se radi orezivanje voća, onda će vam i orezivanje paradajza biti jako jednostavno. Zapravo ovde ne možete da napravite velike greške. Ja sam, vidite, orezala tu granu i pustila da se ovo razvije kao glavna grana i on će nastaviti da raste gore. Ovo su oni paradajzi koje smo posadili zajedno na maslačku iz epizode o resursima i pogledajte kako su divno napredovali, ali sam ih namerno pustila da se pretvore u jednu džunglu, zato što želim da vam pokažem kako ćete i ovakve situacije da rešite. Vidite ovu situaciju, kakvu ovde gužvu imam. Zapravo, lako ću to da rešim. Skidam ovaj zaperak, skidam ovaj zaperak. Vidite, skinuću ovaj zaperak. Ja biram šta će mi biti ovde glavna grana. Ja biram da mi glavna grana bude ovo. Evo, pogledajte kako sam ga orezala i sada mi je ovo glavna grana. Sada možete oštrije da režete paradajz jer nema opasnosti od plamenjače. I sada će mi ovo biti glavna grana gde će paradajz nastaviti da raste. A ovo je najbolji primjer kada vam paradajz pobegne na dve vode. Dovoljno je samo da ostavite da ojača ovaj zaperak. Zapravo ovde vam se čini da su ove dve grane potpuno jednake i ne znate šta je od ovoga glavna grana. Jer vidite, i ovde na vrhu već imamo razvoj cvetova. Svaki zaperak je potencijalna grana i svaki zaperak će dati nove cvetove i daće plodove. Ali suština je da pravilnim orezivanjem paradajza vi što pre dođete do plodova. Ako imate jako mnogo ovakvih zaperaka, vi ćete imati svuda cvetove, svuda neke male paradajze koji su se formirali, ali oni neće sazreti. Suština je da vi imate zrele plodove u toku sezone. Ukoliko ovo ne odradite, imat ćete situaciju u kojoj imate puno nezrelih plodova na paradajzu i oni nisu stigli da sazreju do kraja. Dakle, ovu situaciju ću rešiti na sledeći način. Skidam ovo i dobila sam jednu vodu, odnosno ovde imam još jedan zaperak. Dobila sam jednu vodu, jedno stablo i vodit ću paradajz na jednoj vodilji i sada imam potpuno tipičnu indeterminantnu formu. Ja se nadam da vam je orezivanje sada malo jasnije. Zapravo želim da vas oslobodim. Ne možete ovde da napravite fatalne greške. Paradajz je vrlo jedna vitalna biljka, tako da čak i od zaperka nastaje nova biljka koja će plodonositi. Prema tome budite potpuno opušteni i najbolje da ovakve stvari naučite upravo vežbajući na svojim paradajzima. Sledeća tema jeste zaštita paradajza. S obzirom da je najosetljivija kultura u bašti, najbolja prevencija jeste dobra ishrana. Ishranom smo se bavili malo pre, ali kada je u pitanju sama prevencija, ona se odnosi i na
neku pratnju samog paradajza. Zapravo, kada posadite paradajz ili generalno kada ste baštovan, potrebno je da redovno pratite vremensku prognozu, pa onda znamo da se plamenjača kao jedna od najvećih problema u uzgoju paradajza javlja kada imamo vlažnost vazduha iznad 90%, a temperature su od 18 do 22. Sada nema uslova za plamenjaču. Sada imamo temperature iznad 30 stepeni, iako je noćna 18, nema uslova za plamenjaču zato što procenat vlage nije veliki. I te noćne temperature koje su nekada 18, nekada niže, zapravo nisu dovoljne da se plamenjača probudi. Tako da sada možete da budete opušteni, ali generalno morate da pratite prognozu. Prevencija je, kao što sam rekla, pravilna ishrana paradajza, negovanje paradajza od samog semena, sadnja paradajza u paru, ali kada se dese adekvatni uslovi za plamenjaču, jako je važno da iskoristite sve one recepte koje ću vam sada podeliti, a koji su već podeljeni više puta na kanalu, i da radite preventivni tretman 3 dana zaredom, onda kada su idealni uslovi za plamenjaču. I sada ćemo ponoviti: kurkuma 3 kašike u 3 litre vode, prskate paradajz 3 dana zaredom. Imamo 3 preparata na bazi belog luka. U pitanju je preparat od cime belog luka. Sada se vadi beli luk, pa imamo dosta cime. Taj preparat od cime pravi se jednako kao i svaka juha, odnosno supa. 300 grama ove cime u 10 litara vode, prokuvate pola sata, razloženo 1:3 sa vodom. Zatim imamo preparat od samih čenova belog luka, gde se 100 grama čenova iznječi u 10 litara vode, nakon pola sata se koristi, a takođe možete, ako niste već uzgojili beli luk, kao što sam ja, u velikoj količini, jer ga uzgajamo u velikoj količini zato što mi treba i za jelo i za preparate, vi ćete kupiti granulirani beli luk, 3 kašike u 10 litara vode, stoji pola sata i prskate svoje biljke. Ali ipak meni su najdraži oni preparati koji vas mire sa divljim biljkama, kao što su juhe ili supe od vršljana, mrtve koprive, pirevine, od salate koja je procvetala, koji se pripremaju tako što imate kilogram biljne mase koje ćete staviti u 10 litara vode, kuvate pola sata, procedite i 1:5 razloženo sa vodom prskate vaše biljke. Koje to bolesti možete da očekujete tokom sezone kada je paradajz u pitanju? U pitanju je pegavost, plamenjača, a takođe paradajz napada kukuruzna sovica i smrdljivube. Paradajz vam inače ovako uvrće listove kada je veliki procenat vlage u vazduhu, tako da nemojte odmah da pomislite da je u pitanju neka bolest, zato što je paradajz jako osetljivo biljno biće i reaguje na sve promene u vazduhu. Zapravo, kada je u pitanju pegavost, sada ja je nemam trenutno u bašti, ne mogu da vam pokažem, ali pegavost se manifestuje kao crne tačkice, u pitanju je crna pegavost po lišću. Hoću da vam kažem da pegavost ne treba mnogo da vas brine i nemojte da idete na internet i da googlate, zato što ćete tamo zaista svašta da pročitate i onda ćete biti zabrinuti oko toga. Pegavost je samo pokazatelj da je biljkama pao imunitet i da trebate da je dohranite. Dakle, mi u samim permomodelima ne dohranjujemo svoje biljke, ali kada nam biljka kaže da je potrebna dohrana, odnosno kada se pojavi pegavost, tada ćemo je dohraniti. Kada je u pitanju plamenjača, ona će se već pokazati u vidu tih belih, plesnivih. Imamo epizodu vezano za plamenjaču i tu zaista možete da vidite simptome. Ja je trenutno nemam pa vam to ne mogu pokazati, ali ona će se zaista pokazati po čitavoj biljci. Zapravo, ono što je najvažnije kod uzgoja paradajza jeste da redovno skidate oštećeno lišće. Pa recimo, evo ja imam dole već oštećeno lišće i potrebno je da redovno skidam svaku moguću crnu tačku. Evo ovde imam crna oštećenja koje su nastala zbog adaptacije, kako bih mogla da pratim stanje na paradajzu. Dakle, ključno je da sve ono što je oštećeno bude eliminisano kako biste mogli da pratite, jer ono što je tipično za plamenjaču je da se pojavljuju, odnosno da se naznake plamenjače pojavljuju širom čitave biljke, ne samo odozdo. Ako imate odozdo neke crne fleke, to vam nije plamenjača, ali ako imate svuda sporadično, onda to svakako jeste plamenjača, a savjetujem da pogledate epizodu o plamenjači gde pokazujem tačno kako ona izgleda. Kada su u pitanju smrdljivube i kukuruzne sovice, znate da nam je prošle godine sovica bila zapravo najveći problem.
ona je više uzela plodova nego same smrdljivube. Kada je u pitanju borba protiv njih, slična je, zapravo zato ih svodim na jednu istu temu, borba je slična jer se koristi i isti preparat u zaštiti, ali je jako važno da znate da se sovice bude tamo negde sredinom jula i da tada, od sredine jula, vi tačno kad zalivate svoje biljke možete da vidite kako je sovica poletala, možete da vidite te leptiriće, tada je potrebno da reagujete, da preventivno prskate svoje biljke i da ih perete. Zapravo, tada se radi ispiranje plodova, jer i sovice i same smrdljivube ostavljaju tragove feromona na našim plodovima i na taj način privlače druge insekte i na nama je da stalno ispiremo naše biljke, da ispiremo plodove i da ih preventivno tretiramo sledećim preparatom. I protiv kukuruzne sovice i protiv smrdljivuba se koristi jedan isti preparat. To je preparat koji vam je okačen za sve članove edukativne platforme u čitaonici, a objavljen je u Nedeljniku. U pitanju je preparat koji sam nazvala preparatom protiv kupusnih stenica. Zapravo ovo je univerzalni preparat, pravi se od bršljana, jabukovog sirćeta i vode. Zapravo od bršljana se pravi taj ekodeterđent gde imamo 9 seckanih listova bršljana u 250 ml vrele vode. Kad to ostoji par sati, promućkate, dobijete deterđent. Tu tečnost iskoristite, dakle 250 ml deterđenta gde ćete dodati 150 ml jabukovog sirćeta, 500 ml vode i time ćete preventivno da prskate vaše biljke. Ali je ključ da ne postoji jedan preparat koji će vas odbraniti od ovih insekata. To su letači. Vi možete sada da isprskate, vama će doći novi letač, vama će doći nova sovica. Jako je bitno da budete uporni i da radite ispiranje vaših biljaka. Mlaznu vode, to pokazujem u kratkom videu, to je zaista jako efikasno protiv smrdljivube i sovica i da kada isperete svoje biljke radite tretman ovim preparatom. I sada smo došli do poslednje tačke kako da uzmete seme paradajza. Seme paradajza se dobija fermentacijom. Proces fermentacije je snimljen i to zaista morate da pogledate. Imam moju epizodu kako da kreiraš svoju banku semena i čitav proces je tu snimljen. Ali ono što je fenomen kod paradajza jeste da i nezreli paradajzi daju produktivno, odnosno jako dobro reproduktivno seme, ali ne baš potpuno zeleni paradajz. Zapravo onaj paradajz koji je tek dobio žutu prevlaku, dakle na pola puta do same zrelosti, može da vam da reproduktivno seme. To je jako bitna informacija za sve vas u slučaju plamenjače. Jer kada se desi plamenjača, ono što prvo radimo, spašavamo sorte. Dakle, kada se meni desi plamenjača u bašti, ja prvo uzimam plodove, a spašavam sortu jer se plamenjača ne prenosi putem semena i vi na taj način imate obezbeđenu narednu sezonu. Tek kada uzmem semena, ja se bavim spašavanjem biljaka koje su trenutno u bašti. Nadam se da vam je ova epizoda od koristi. Imate sve o paradajzu na jednom mestu, ali takođe imamo i edukativni paket koji je izašao prošle nedelje gde imate sve što vam je neophodno da znate kada je u pitanju osnivanje vaše bašte. Zapravo edukativni paket sastoji se od jedne brošure koja se zove Od semena do ploda, gde vas vodim u postavku bašte od samog početka, onda kada se nađete na ledini i želite da kreirate svoju baštu i sadrži kalendare za sve klimatske zone i za čitavu godinu. Druga brošura se bavi kozmetikom iz vlastite bašte, pa kada uzgojite svoj paradajz iskoristite recepte koje sam tu napisala, a zatim se bavite predavanjima. Imamo 4 predavanja. Prvo predavanje je ishrana i zaštita biljaka od semena do ploda, kako da iskombinujete biljke za 70% većeg uroda u svojoj bašti, a nakon toga imate još 2 predavanja. Prvo predavanje bavi se postavkom bašte na otvorenom polju, a drugo postavkom balkon bio bašte. Ukoliko ste zainteresovani za ovaj edukativni paket, link za kupovinu će se naći u komentarima ispod ove epizode. To je sve od mene za današnju epizodu.